Ne znam tačno zbog čega sam deportovan. Ono što znam da sam stavljen na neku crnu listu u toj zemlji, znači Emirati me drže na nekoj crnoj listi, to piše u zvaničnom dokumentu koji sam dobio, ali ne znam tačno razloge. Ja sam tamo tokom noći, pošto sam praktično 12 sati bio pod policijskim nadzorom na aerodromu u Abu Dhabiju, ja sam pokušao da ćaskam sa policajcima. Jedino ono što sam čuo od njih, što su mi rekli, da me nisu oni stavili, odnosno da me nisu Emirati stavili, rekli su da je to neka druga vlada me stavila na tu listu, ali nisu hteli da mi daju detalje tačno ko. Rekli su nešto da postoji neki međunarodni slučaj, tako nešto, to je jedino što sam čuo od njih. U suštini su bili prijatni tamo dok su me držali, znači čak sam sedao, nisam bio negde pritvoren, stvarno, iako jeste to zvanično bio pritvor, sedao sam više u tim policijskim prostorijama tamo. I rekli su mi da ne postoji nikakve šanse da ostanem i da se moram vratiti. I tako su me ujutru praktično poslali Etihadovim avionom nazad. Ja sam tamo trebao da govorim na jako bitnoj konferenciji, to je konferencija koju su Ujedinjene nacije organizovale. I to je konferencija, to je ta godišnja konferencija o organizovanom kriminalu i korupciji, gde se pojavljuju diplomate širom sveta. I mislim na neki način da je dosta za Emirate bilo značajno što je upravo tamo ta konferencija održana i koliko vidim, dosta sada je ovo velika tema na samoj konferenciji, ovo što se meni desilo. Pa, ista stvar mi se desila tada, 2015. kada su mi Rusi odbili da uđem u Rusiju. Znači, takođe sam bio deportovan. Tad je bilo onako malo teža situacija nego sad, jer Rusi su me bukvalno bili pritvorili, stvarno. Bio sam u nekoj pritvorskoj jedinici u okviru aerodroma, zatvoren. I tu su me držali jedan dan pa su me vratili nazad. I manje su bili komunikativni. Ali u suštini situacija je bila ista. Znači, isto se desilo da kao i sada, čim sam došao na aerodrom, kad sam predao svoj pasoš na pasoškoj kontroli, da je službenik koji to radi, čim je stavio moje podatke, onda videlo se iz njegovog izraza lica da je vidio nešto zanimljivo da se nalazi na ekranu. Onda su me odveli u imigraciju, no i na kraju u policiju. Tako da, i onda sam nazad sutradan prebačen. Od Rusa ja sam slao pisma različitim ruskim institucijama i ono što je zanimljivo, jedino sam u stvari od njihove tajne službe da bi otkrio. Znači, bukvalno jedan mi FSB ruski poslao odgovor koji sad čuvam u okvire na zidu, gde su mi rekli da sam praktično u Rusiji na crnoj listi zato što se smatram da sam pretnja po nacionalnu bezbednost i javno zdravlje. Tako, to je citat. Sad ću sad takođe pokušati ovde da dođem do nekog odgovora šta se tačno desilo sa ovim, ali vidim da već sada dosta ljudi aktivno i traži, zahteva od institucija u Emiratima da se oglasi, da kaže šta se tačno desilo. Pa, ja mislim da je jasno da oba dva događaja su definitivno vezana za moj posao, znači ne postoji nikakav privatni razlog zašto bi me iko deportovao. Naprimjer, u Emiratima sam prvi put u životu otišao tamo, tako da nemam nikakvu istoriju sa tom zemljom, sem što često Emirate spominjemo u našim tekstovima i na našem portalu Krik, zato što se bavimo ovim poslovima i ulaganjima u Srbiji, u privatizaciji našeg avioprevoznika Beograda na vodi. Sa druge strane, u Rusiji sam pre nego što su me deportovali bio dva puta ranije i tamo sam više bio angažovan da držim novinarske treninge drugim novinarima. Praktično, držao sam treninge za istraživačko novinarstvo i pretpostavljam da im je to zasmetalo. Verujem da je ovdje isto novinarski razlog zašto sam zabranjen da odlazim u Emiratima. Tako da, mislim da se svodi na novinarstvo. Sećam se da čak tokom noći, pošto sam kao ćaskao s jednim policajcem koji je onako baš bio prijatan ovde, jednom sam ga pitao zašto me izbacujete iz zemlje, nakon što mi je rekao da ne postoji nikakav način da nigde se žalim i da je to definitivna odluka. Jednom sam ga pitao zašto me izbacujete iz zemlje, nisam nikakav kriminalac, nikad ranije nisam bio ovde. I on mi je uz osmeh Ne, onda mi je on pitao kao, čime se baviš? Kad sam rekao, ja sam novinar, onda mi je on uz osmeh rekao, pa u nekim zemljama je to gore nego da budete kriminalac. Mislim da to je time u suštini objasnio što se desilo, da ja sam siguran da zbog novinarskog posla sam sada i ovde na crnoj listi. Što se tiče Emirata, oni nam se samo provlače kroz priče o investicijama koje rade u Srbiji. Ali za sad nisam imao nikako neko toliko dramatično otkriće zbog čega bi me neko stvarno ovako
izbacuju iz te zemlje, ili ne znam, možda tamo je to malo više problematično što se tiče novinarstva, ali definitivno mi se nekako prostor sve više sužava, sad imam dve velike zemlje praktično, ne mogu da putujem i plaši me da vjerovatno to nisu jedine dve zemlje, pretpostavljam da postoje vjerovatno još neka mesta gdje ne mogu otići. Pa mislim, ne znam, tako su oni rekli, ono što zvanično znamo da sam tamo kod njih na crnoj listi, to su mi više nezvanično rekli da je neka druga zemlja u pitanju, to ćemo vidjeti, ali ne znam da li Rusi ima veze s ovim ili mislim, naša vlada na kraju krajeva, ali mislim da ćemo pokušati u narednom periodu malo više da saznamo.